Već su neka lica uhapšena. I to ne sad, već pre mjesec i nešto dana, ako se ne varam. Pre mjesec i nešto dana su uhapšene. Ja sam o tome već govorio. Jeste rekao da je to aktualnom trenutku? To je u Nišu bilo, a očekujemo nešto slično se dogodi u Beogradu, da. Znate, ako vi imate... Evo, gospodin Veljović je ovde, gospodin Stefanović. Ja sam rekao, upotrebite helikoptere. Ako je potrebno, upotrebit ćemo i vojne helikoptere. Sve što je potrebno. Završite jedan put sa tom bandom. Završite jedan put sa tom bandom. Nemojte da jurimo ljude sa po gram, gram i po freestyleru, a da ove koji ih snabdevaju sa desetinama kilograma više ne jurimo. Evo, ja vam sad kažem, ja to ne mogu više da trpim. I nemam strpljenja više. Nemaju građani Srbije strpljenja. Sve više nam deca i mladih ljudi umire od droge. I on je izmišljena stvar. Kada se završile određene priče u novinama, Veljović je svedok. Završile su se određene priče u novinama. Završilo se sa čudnim lažima, pošto je neko izgleda slušao, jer sam ja svom sinu dva dana pre nego što se pojavila ta priča rekao, sine, kakvu god veliku glupost da napraviš, tata mora da podnese ostavku, jer ja neću da ti budeš Marko Milošević, ja nisam Milošević. On je možda mnogo bolji od mene, to nisam. Neko je to čuo. Ni gospodin Stojković, ni gospodin policajac, koji je bio sa gospodinom Stojkovićem, nisu rekli ništa o mom sinu, jer ga nikad nisu ni videli. Neko više iz policije je to izmislio. Ovaj je pao jedan na poligrafu. Kaže da nije sam. Sad teče dalje istraga. Ništa mi to nije bilo važno. Rekao sam, možda je slučajnost, radi se o tebi. Možda si ti tu ličan. Skloni se odatle. Pozvao sam vas tada, Veljoviću, je li tako bilo, i rekao za najveću akciju protiv narkoklana. Je li tako bilo? Tako je bilo. Šta sam dobio rezultat? Freestyler. Zato što sam hteo da proverim sve veze, da vidim ko je na vezi sa Kosmajcem. Da vidim što se pravite blesavi kad svi znate ko je najveći narkodiler u Srbiji. Svi znate ko je najveći narkodiler u Srbiji. Da vidim ko od vas priča sa njim. Da vidim ko od vas ima vezu preko ovog drugog kriminalca. Pošto slušam, znam da su od vas mnogi dobronamerni. Ne volite vi Milovića više nego ja. Noći i dane sam proveo sa njim. Postoje stvari koje mogu, postoje stvari koje ne mogu. Tačka. U Srbiji mora da se zna red. I postoje ljudi koji se viđaju sa tim Kosmajcem. Koji je bog i batina za mnogi u ovoj zemlji. Kažu najinteligentniji narkodiler. I sad svi se plaše ime da mu izgovore. Ste videli da nikad se u novinama nije pojavio? Nikad niko ne sme ništa da kaže o njemu. Svi se bre plaše. I svi ćute da i ljudi iz policije imaju kontakte, da i ljudi iz raznih službi imaju kontakte sa njima. Ja kažem, udarite na Kosmajca, udarite na Vavića, udarite na ovog, udarite na onoga. Nisu ih ni tražili. Nemamo dokaze, pa nikad nećemo ni da imamo takve dokaze. Zašto ćemo da jurimo po freestyleru?